Veliki broj naših sugrađana posetio nas je prethodnih dana i među brojnim pitanjima i žalbama veliki deo se odnosi na rasvetu koja danima ne funkcioniše u našem gradu. Mi smo se potrudili da dobijemo odgovor na pitanje šta je razlog tome, saznali smo sledeće. Ulična rasveta je do početka ove godine bila u nadležnosti Elektrovojvodine. Elektrovojvodina je imala ugovor sa firmom Sombor Elektro, kojom se ova firma obavezuje da će održavati uličnu rasvetu u Zrenjaninu. Međutim, pre 2 meseca istekao je ovaj ugovor. Njegovim istekom održavanje ulične rasvete prelazi, ili bolje rečeno, nameće se pod nadležnost Direkcije za izgradnju i uređenje grada. U postupku je tender za javnu nabavku usluge održavanja rasvete. Trebalo bi u narednih 15 dana da ovaj problem Zrenjaninaca bude rešen. Ovo, nažalost, nije jedini primer koji ukazuje na problem građana i koji onemogućuje nesmetano funkcionisanje zrenjaninskih preduzeća i lokalne samouprave. Samo u Direkciji za izgradnju i uređenje grada takvi su ugovori proizveli minus od 70 miliona. Svaki novi posao, sva sredstva koje će istizati u narednom periodu morat će prvo da anuliraju stara dugovanja. Ovaj vakum nastao je kao posledica brojnih naduvanih, često nepotrebnih, pa čak i štetnih ugovora koji su potpisani u vremenu bivšeg režima. Evo još jednog primjera ugovora čija je vrednost preuveličana. Izgradnja fiskulturne sale u Ečki. Predviđeno je da se za ovu investiciju utroši 50 miliona dinara. Međutim, stručnjaci iz bivšeg režima, u čijoj je to nadležnosti, ili bolje rečeno, u čijim je to rukama bilo, napravili su tendernu dokumentaciju na 80 miliona dinara. Prosto se nameće pitanje, da li su se ugovori potpisivali lake ruke kako bi se novac trošio na nepotrebne stvari, na više lokacija i na taj način se uzimao procenat i to u kontinuitetu? Ili to možda nije pitanje, već konstatacija?